u Lazarevačkoj biblioteci Dimitrije Tucović, a povodom Međunarodnog dana knjige održana je medijska prezentacija, odnosno igrokaz, pod nazivom Knjigoterapija. Zdravković. Ja sam. Dobar dan, uđite. Dobar dan. Koji je doktor je dežur? Bibliofilović. Lekar opšte prakse. Specijalista opšte knjigoterapije. Izvinite, donao sam jednu bombonjeru, ako se on ne ljudi. Sklonite to da ne vidi, ne primamo mi to. Ne primate vi to? Uđite, čeka vas doktorka. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, sedite. Hvala. Zdravković? Jeste. Šta vas muči? Ono što moje prezime laže. Vidim da ste duhoviti, to je dobar znak. A šta vam stvara te gobe? Glava. Što vas muči glava? Neće da spava. Znači nesanica. Jeste. Ubi me. Dobro. Protiv nesanice, to je bez premca. Čitati uveče Stevana Sremca. 2 do 3 doze njegove proze. Ovo će sigurno pomoći za miran sam. E, vraga. Šta? Čim sklopim oči, pritisak skoči. Onda ćemo ovako. Kad pritisak naglo vam skoči, stavite Prustov roman pred oči. Uz Prusta rešenje muke blizu je. Pritisak odmah se normalizuje. A ako pritisak ne ide dole, dodati nešto od Emila Zole. To će sigurno smanjiti tegoba sa pritiskom. Izvinite, a šta ako pritisak naglo padne? Jasno. Onda nešto me secne u leđima. To se dešava protiv glavobolje, što u očaj tera. Čitati Stendala ili Flaubera. 10 stranica lagano preći, idealno bi bilo ležeći. A ako pritisak i bolovi i dalje traju, još 10 u sedećem položaju. U, doktore, pa ne smijem ja toliko da ležim, zbog toga mi pukne glava. Kod vas to ide kao domino efekat. Tačno, isto kao domino, kad igra. Doduše u parkiću sa društvom, znate kako je. Čim malo duže sedim, čim ustanem, onda me nešto preseče u leđima. Klasika ruska. Pomoći ume protiv lumbaga i reume. U slučaju ovih i sličnih pehova, čitati Tolstoja ili Čehova. Doktorka, vaš suprug čeka na vezi. Prebacite. Oprostite, samo minut. Zdravo, duša. Kako si? Čujem da kiješ, baš intenzivno. Protiv alergijskog svraba u nosu, uzmi malo da čitaš Ljosu. A nadražaj u grlu, odlično glanca kad čitaš naglas Latinoamerikanca. Biće grlo čisto. I Markes pomaže isto. Čujemo se. Ljubim te. Gde smo ono stali? Kod Tolstoja. Aha, doktore, Tolstoj beše to onaj što ima knjige od 800 strana. Manje više. Au, bogati. Pa vi možete da pravite pauze posle svakog poglavlja. Izađite malo u šetnju, to prija. Manje više. Jer, doktor, kad sedim toliko, onda se toliko ukočim. Jest? Ovi dani su kišni. Doduše, mnogo. Ali ja mogu neku prehladu da navučem. A znate, čuo sam da vlada neki virus, grip, šta li? I tu ima lek. Protiv prehlade i njenih znakova čitati po nešto od Bulgakova. Ruski su pisci za telo prava terapija. Kad nam je telo za viruse kapija, za organizam bez virusne bure,
jer virusi beže od literature. Šta je sad? Doktore, sad se setih. Mene znate da prostite muče šuljevi. Da, da. Shvatam, ali lek za to je jednostavan. Kad u tom pravcu nevolja ide, evo šta leči hemoroide. Lezite po trbuške, to jeste na stomačić. Pa čitajte gospođu Alimpić Bačić. Pomaže. Apsolutno. Kako kaže naš narod, klin se klinom izbija. Hvala vam, doktore. Mada to je, mislim, veliki stres. A evo nešto i protiv stresa, za svaki slučaj. Lečenje stresa ili nervoze efikasno je pomoću proze. Za te tegobe dobar su lekić Danilo Kiš i Borislav Pekić. Hvala vam do neba, doktore. Koliko recepata, bogati, toliko sabrana dela. Pobrinuli smo se za sve moguće tegobe. Pa dobro. Dobro. Doktore, samo da vas još nešto pitam. Znate, mene mnogo muči depresija. Gledajte da to izbegnete. Ali evo ovako, ako vas uhvate loše raspoloženje, depresija je podla rabota. Ume čoveka lako da smota. Na pojavu prvog takvog znaka, neka vam lirika dopadne šaka. Poezija je prepreka takvoj buri po staroj književnoj recepturi. Od stranih proizvođača dobri su, recimo, Rilke i Whitman. A može i Lorca. A od domaćih preporučujem Popa. Popa? Izvinite, doktorka, nisam ja još spreman za Popa. Rekla sam Popu, ne Popa, mada bi vama odgovarao i Laza. Doktore, jeste to da sam ja u depresiji, ali nisam baš još stigao do Laze. Ne, ne, mislila sam na Lazu Kostića, taj na koga vi mislite, to je jedan drugi Laza. Doktorka, vaša mama čeka na vezi. Dajte da je čujem. Evo, izvolite. Zdravo, mama. Da, imam pacijenta, sačekaj, sačekaj samo minut. U suštini, to bi bilo to. E, hvala vam, doktor. Ovo za poeziju može i bez recepta, po vašem izboru. Lazić, Šantić, Jakšić ili recimo. Legnete fino, pod glavom jastučić, a u rukama stihovi dučić. Hvala. E to sve moje? Sve. A Boga ti koliko recepta. Slušaj šta ti govori, mam. Kralj Lir nije dobar za čir. Napisala sam belo. Protiv čira samo Otelo. Pa jeste isto Šekspir, ali su različite indikacije. Sve ovo je vaše, sad možete da budete spokojni. E, hvala vam. Sestro, da vas zamolim, da li bih ja mogao opet kod doktora? Znate, od ovolikih lekova da dobijem kilu, sigurno ću da dobijem doktora. Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ajde, zdravo. Doviđenja. Pre svega hvala svima što ste se odazvali ovom našem pozivu. Meni je zaista žao što nismo bili u prilici da i publika prisustvuje premijernom izvođenju ovog igrokaza pod nazivom Knjigoterapija. Autor je Dejan Aleksić i kao što je sam autor rekao, mi smo već imali nekakve razgovore, stihovi su već postojali, ali se meni to jako dopalo, mi smo u par navrata već nešto od ovoga radili i onda je Dejan praktično po poručbini napisao igrokaz koji je zaista ispao simpatičan i izneo je neke stvari koje su nam u ovom momentu u praktično ovoj situaciji u kojoj se nalazimo veoma bitni. Ja zaista mislim da knjiga pomaže konkretno i kada je ova bolest od koje svi danas strahujemo i strepimo,
Takođe, mislim da je duh ono što je najlekovitije i što pomaže najviše. Program smo realizovali povodom Svetskog dana knjige i autorskih prava. Zapravo, april je mesec knjige i svetkovinu knjige smo započeli sa 2. aprilom, odnosno danom, Međunarodnim danom dečije književnosti. Ono na što bih još želala da skrenem pažnju jeste naš konkurs Budite knjigotvorci, traje zvanično do danas, ali svi oni koji nisu uspeli da predaju svoje radove mogu to učiniti do 1. maja. Hvala svima. Dejan Aleksić, a sve povodom današnjeg Svetskog dana knjige u Lazarevačkoj biblioteci Dimitrije Tucović, autor je jednog zanimljivog komada koji smo bili u prilici da čujemo i moramo da vas pohvalimo ovako. Odakle inspiracija? Hvala, najlepše zadovoljstvo je biti u Lazarevcu, u ovoj biblioteci koja na kulturnoj mapi Srbije zaista figurira kao jedna značajna ustanova sa brojnim svojim programskim aktivnostima i manifestacijama. Nisam ja ovde retko gost, budući da sam svaki godini gost festivala književnosti za decu. Predlog direktorki Jasmine, ja sam napisao ovo igrokaz, zapravo nije u pravom smislu te reči komad, igrokaz je u pitanju gde smo na jedan duhovit, inovativan, ajde da kažemo, način progovorili o knjizi u kontekstu njenih lekovitih svojstava, jer znamo da književnost, dobra literatura imaju, uslovno rečeno, lekovita svojstva i to smo nazvali knjigoterapijom. Mislim da nam je u današnje vreme posebno važno da se sa knjigom u ovom kontekstu družimo, a mi smo kroz ove igrokaz pokušali da to na jedan komičan, duhovit način predstavimo, kreirajući lik lekara, lekarke koja se preziva Bibliofilović i jednog korisnika, da kažemo korisnika, pošto je to termin prigodan za biblioteku, koji se žali na ono što predstavlja njegovo prezime, on je Zdravković, dakle knjiga mu se i čitanje mu se preporučuju kao svojevrsna terapija. I ova izložba usred koje stojimo je zapravo posvećena ovom lekovitom svojstvu knjige, gde smo pomenuli u formi lekarskih recepata brojne autore klasične svetske književnosti, strane, dakle, ali i naše, pa ćemo tu sresti, recimo, evo na ovom receptu protiv prehlade i njenih znakova, uzmite ponešto od Bulgakova i tako dalje, pomenju se tu i Kiš, i Pekić, i Popa. Dakle, ideja je bila da na ovaj dan, a govorimo na dan Međunarodni dan knjige i autorskih prava, ne smemo zaboraviti, govorimo o značaju knjige i njenom mestu u svakodnevnom životu svake osobe. Radnja sa mladim glumcima, naravno Belošević je starija garda, ali evo vidimo da su se, da mlad duhom, ali vidimo da su se odlično snašli i mladi glumci. Jeste, ja sam Beloševiću rekao da je vrlo uverljiv u ulozi bolesnika. pacijenta, a i glumice su odigrale zaista lepo te svoje mini role kao lekarka i medicinska sestra. U jednom delu teksta gospodin Belošević se žali na hemoroide, pa hteli ste da se našalite sa Jelenom Bačić-Alimpić, je li ona stvarno spada u tu džepnu literaturu? Da li tako stvarno gledate na pojedine srpske pisce? Vidite, nije to samo slučaj kod nas u literaturi, ali o vrednosnim stavovima prema određenom tipu literature, određenim autorima, nekom drugom prilikom. Sad govorimo u slavu knjige, u slavu čitanja. Ja mislim da je važno čitati dobru literaturu, ali svakako je bolje čitati bilo šta nego ne čitati ništa. Lazarevačka spisateljica, pre svega profesorka, deo je današnjeg igrokaza. Zahvaljujući vama, tu su i dve sjajne učenice koje su učestvovale u čitavoj ovoj priči. Yes, meni je čast da smo danas na ovakav način obeležili Svetski dan knjige. To su moje bivše učenice i sadašnja, Jelena i Kristina, i zaista su sjajno učestvovali u ovom igrokazu Dejana Aleksića. I doktorka, koliko je bilo potrebno vremena pripremiti se za ovakvu odlogu i naučiti tekst? Pa, imali smo malo vremena, ali snašli smo se. Šta ti više odgovara, knjiga, gluma? Pa, sve mi je bilo zanimljivo, pa smo onda malo onako improvizovali, malo smo sve stigli da upakujemo da to lepo izgleda.
Pa ja bih se složila sa njom. Imali smo jako malo vremena, ali uspeli smo sve da to sredimo, da bude lepo i zanimljivo. Prošle godine nismo zbog ove situacije obeležavali na ovakav način Svetski dan knjige, ali moram da kažem da je nama ovo već postala tradicija. Prethodnih godina smo na malo drugačiji, još bolji način kada smo pravili Rome i Julije, pa koristili naš lepi balkon koji ima ova biblioteka, obeležavali ovaj dan. Tako da ovo nam postaje tradicija i to smatram izuzetno važnim. Da podsjetimo ljude koji i čitaju i ne čitaju da, eto, da je potrebno čitati. I ove sve poruke ovde što vidite su izuzetne.